Tradicija da se maturanti okupe i plešu uz klasičnu muziku postoji više od jedne decenije i uvek privuče veliki broj maturanata i gledalaca. Uz zvuke čuvenog Štrausovog valcera Slepi miš u majicama jarko narandžaste i crne boje, devojke i mladići načinili su prelepu sliku na Staropazovačkom trgu, a svoju mladalačku energiju preneli su na brojne sugrađane koji su pažljivo pratili svaki korak. Ove godine ih je poprilično, negde oko 97, ako se ne varam. Malo nam je, su sportisti kao i uvijek pokvarili, podvukli jedan svoj deo, ali bilo bi ih i onda i više. A koliko je značajno, pa značajno je jako puno. I njima samima, mada oni to ne žele da prihvate i da priznaju, žele da učestvuju, lepo im je, misle da ne znaju, a na kraju kad ih naučim njima bude zaista, ono, nemam komentar što se toga tiče i sviđa mi se što to uopšte cela Evropa pleše, jedinstveno plesu. U isto vreme igrali su i njihovi vršnjaci u brojnim gradovima Srbije i Evrope. Maturanti su tradicionalno plesali u okviru manifestacije pod nazivom Maturantski ples u Srbiji u najvećem sinhronizovanom plesu na svetu. Ja u principu učestvujem uvek i u svemu. Mislim, meni je to ono, nekako greo te propustiti, jel te ovako nešto što radi cela Evropa. Gotovo je i kraj je i rastavljamo se od tako divnog društva i 4 godine smo zajedno išli i puno smo se sprijateljili, tako da palit će mi dosta i gimnazija i škola i drugari. A meni je danas bilo jako lepo i drago mi je što smo završili školu s ovako jednom lepom manifestacijom. Iskreno uživao sam sa vremenom sa svojim prijateljima. Bilo je zaista divno i čast je da je baš eto naša gimnazija izabrana da igra ovaj ples i mislim da je jedna divna manifestacija i da okuplja se maturante u regionu i baš se posebno se osjećamo. Mislim da to govorimo u ime svih maturanata. Pripreme za upis na fakultete nakratko maturanti su zamenili plesom, a kako pravila nalažu na kraju performansa usledilo je još igre i muzike, čime su simbolično obeležili završetak školovanja i otvaranje novog poglavlja u knjizi života.